Dragi ljudi, danas je veliki dan. Za naše mesto. Tako. Dobili smo wireless. Bolje smo od radija. Ali to nije to veliki dan. Veliki dan je zato što mi volimo Vašar, ja sam uložio veliki napor, nadljudski napor da vam ga pripremim. I zato danas samo za vas najbolja plesna grupa. Danas. Izvolite prvo. Dobro će me zapamtiti za ovu golotinju. Sido moja, ova tvoja snaz. Simona, samo namišlja da bi te nervirala. Prodaj nam tu neku svoju umetnost da bi razorila naše vrednosti. Izvinite. Odlično. Ajde, muziku pustite. Da treba da ispovedi sve ove grešnike. Pošto popsi ima, ne može na noge. Svaka vama čast, gospođo Persilu. Ne, stvarno, vi se toliko brinete za vernike. Ko da ste vladika, Bože me prosti. Mi smo ovde tradicionalni ljudi. I ovo vam neće proći. Vidjet ćete. Bravo, Tereza! Bravo! Šta je bilo? Šta se desilo? Šta se desilo? Koji listić? Koliko je sati? Gde Gordana? Smiri se, majka. Gde je listić koji si uplatila? Ne znam, držala sam ga u ruci. Ne znam, tu sam. Znam da sam ga ovde držala. Ispod ti do. Evo ga. Što je zbužvan ovako? Ne znam, zaspala sam izgledaš. Čekaj, majko, javili su da je izvučena sedmica. Koji su nam bili brojevi? Molim te, kažem. Koji su nam bili brojevi? Znaš koji su, 9 je mamin rođendan, 18 je tatin rođendan, 25 je venčanje Ratkovo i moje, onda 27 je Gocin rođendan, 17 je tvoj rođendan, drugi je Sveti Ilija i 7 je za mog Miroslava. Jeste, majko, dobili smo sedmicu. Ko? Pa mi smo izvukli sedmicu, majko, to su naši brojevi. Majko! Čekaj, jesu izvukli sedmicu? Mi, majko, to su naši brojevi. Ovo brojevi? Mi smo izvukli. Ovo su izvukli sedmicu. Pa naši brojevi. Mama, 6,5 miliona evra. Majko, 6,5 miliona. 6,5 miliona evra, majko, bravo. Majko moja, bravo. Bravo, mama, vidi. Promenila si ga. Promenila si broj. Maro, donesi mi vode. Donesi mi vode, Sevar. Žedan sam, Maro. Evo, donala sam ti vodu. Pa gde si ti do sada? Nije mi dobro. Dobro, ajde umiri se, slabo ti je srce, treba da se naspavaš. Ajde. Maro, moram nešto ti kažem. Moram. Ne moraš ti ništa, osim da spavaš sada. Moram, Maro. Ovo je kraj. Ovo je kraj. Izvini, Maro, molim. Olga, a ti si tu. Ljubavi, došla si po mene. Uječe. Uječe, si dobro? Thank you.
rakija, ali nekad da nazdravimo, valja se. Šta ti je? Ne znam. Ne znam, neka me briga pritisla. Tu me sve steže, kao da se nešto desilo. Desilo se, majko, dobili smo sedmicu na lotovu. Osvojila si 6,5 miliona evra, to se desilo. Znam, ali ovo srce ne greši. Veruj mi, samo sam se u sekundi preznojila. Mama, ti samo ne možeš da veruješ kolike si pare osvojila. To je sve. To je sve, veruj mi. Ajde. Ajde, živjeli, za nas. Ajde, uzdravlje oči majkine. Sipa još jedno. Jel da? Ja šta? Ne znam kako drugačije da preživim sreću. Raduj se, majku, molim te. Hoću. Molim te. Hoću, sine. Da budeš ti ovde uz mene. Molim te, nešto me stislo ko neka slutnja, ko da će neko zlo da se desi. A, neće. Aj, živeo. Ili sada te pričaš, glupost? To je istina, tata. On je seljačina prve klase. Ja sam mu lepo prišla da pričamo, a on... Stoji sa ljudima. Pa ne može da pričaju sa tobom i sa njim u isto vreme. Pa je zato pobegao i obrukao me pred svima. Čekaj, smiri se. Sutra ćete da se rađate, popričate ko ljudi, mada ja mislim da grešiš. Šta je? Šta bleneš ti? Šta ti je? Šta si se navrzla na spasu? Ajde, pusti ga na miru. Tata, ti uvek bra... Ja, doktore, dobre da ste došli. Krenuo sam čim sam video poruku. Kako je? Ja, jako loše. Neće ni vodu da popije, ništa. Dobre da ste me pozvali. Znate, Miroslav je osetljiv pacijent. Jeste. Ejde, Vuda, Vuda, požurite samo. Vuda, ja možem, doktore, samo njemu da bude dobro, doktore. Bože me sačuvaj, šta je vama? Jeste vi pijeni? Malkice. Maro, pa ja te tražim cijelo večer, nemate. A čekaj. Šta se desilo? Ma ništa, nalili se rakije, eto to. Pa, bako, blizu si. Treba da mi kažemo. Ajde. A? Ajde. Ajde ti. Ne, a ti. Ajde. Ne, majka, molim te. Ne, ali ne, ajde, fore da im ti kažem. Dobro, ajde, reci. Dođi da te ljubi, majka. Ajde sad. Dakle... A govori više, sunce ti jebe. Majka je dobila sedmicu na lutriji. Eto. E, pa... Daj. Ete, i ja sam ga dobila sedmicu na lutriji. E, vidi, mene su tajno proglasili za predsednika mesne zajednice. A, dule, to je nemoguće. A zato to i priča. Čekaj, bre. Čekaj, stani. Jel on stvarno umro? Primite moje saučešće, Tijana. Ništa nisam mogao da učinim. Pa čak niste mogli ni ono da pokušate da ga oživite neko. Nažalost, ne. Da je bio u bolnici kad mu se slošilo, možda, ali ovako... Dobre, moj ujak. On je bio toliko dobar čovek. Ja znam da je on srčani bolesnik bio, ali... I da u ovim godinama ne može ništa da se očekuje, ali... Šta, ali? Znate kako buni me jedna stvar? Ove lekove koje je pio... Je li on bio pod nekim velikim stresom u poslednje vreme? Ne znam, verite mi, ne znam. Mislim, on je zaista često bio loše volje, ali zbog bolesti, inače... Izvinite, molim vas što ja vas ovo sada zapitkujem, ali moram da znam zbog smrtovnice. Joj, Bože, izvinite vas, stvarno previše za mene, izvinite. Sine.
1,5 miliona evra. Broj po broj, svih 7. Majka, jel to znači da smo sad bogati? Znači, ljubije majka, znači. Da. Bog nas pogledo. Obala i jesma za služenje. Što nema megafon sad svima da kažem da smo bogati? Da, stani! Ni reč. Nikom da niste rekli. Ni da zucnete. Gordana. A stvarno ti se dopala? Pa stvarno. Predavno si. Mislim, i sad si predavno. Sve si uradila bez greša. Svaka čast. A šta si mislio da ću da pogrešim? Ne, bre, naravno da nisam mislio. Jo, Andrija, koliko sam ti puta rekla da ne želim nikakve specijalne pohvale kad nešto napravim? Ako sam slepa, ne znači da sam nesposobna. Dobro, šta se ljutiš sad? Samo sam te pohvalio. Pa ne, ne ljutim se, samo ti kažem da pokušavam da budem samostalna. Ne želim da me gledaju kao žrtvu. Razumiš? Da. Sine, pa gde si ti celo veče? Au, znaš kakav si ples prepustio. A? Tvoja mama se baš potrudila. Bio sam u vili. Miroslav je umro. Nisam mogao da mu pomogu. Ali, sine, sigurna sam da si uradio sve što si mogao. Prosto mu je stalo srce. I to je to. Sine, moram da odem vrećero do Lutrije prvo, pa da njih pitam je li ovo iz Istinski ili šta je, jebem u mater. Gordana, nikad nisi znala da slušaš. Gluva od kad se rodila, je li tako, Dano? Jes, uvek je bila gluva. Danče, ja ne mogu više, malo da sednemo. Meni je ostalo še dobro. Aj, čero. Opa! Jo, majko. Ja nisam videla da se tvoja majka ovako veseli još od... Bolje da ne govori. Dano, pa ti znaš da moja i tvoja majka piju samo za pokoj duše. Dok nas dve non stop. Šta je čak i ugovara? E, voze, kažu da novac ne može da kupi sreće, kako seru dušmani. A može li, Dano? Mare moje, pa pogledaj. Nikad nisu bili srećniji u životu. Nema više sklapanja kraja s krajem. Nema više presipanje šupljeg u prazni, Maro moja. Sad možeš sve da ima moguće, sve da im kupiš. A pizda mi materina kad ne znam ni da se veselim ko čovek. E, to ću da te naučim. Neću više da čujem, nemam odakle mi, nemam otkud, sad imaš. A znaš ti što meni fali? Znam, znam, ali sada imaš i sa čim, znaš i kako. Sipaj mi malo rakije. Što se kaže, ja žurim da se vrati. A, stislo, jel? A, stislo, kako da ne stisne. Imaj pogrešno da me razumeš. Evo, ovo ti je dosta. Ajde, dosta, evo. Ajde, ajde, more, uživajte. Ajde, volim te. Volim. Ajde, ajde ljudi, uživajte. Ajde, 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 Ljudi, gasi muziku. Gasi. Ljudi, imam tužnu vest. Večeras je umro naš gospodin Miroslav. I zato odignimo čaše za najboljeg među nama. Nek mu je večna slava.
Slava vam. Slava vam. Slava vam. Slava. Kad čovek ode na drugu stranu, shvati da smo svi na ovom svetu jednaki. Isto se rađamo, isto umiremo. Vredni smo samo onoliko koliko smo ljudi usrećili, osmeha izmamili i rana zalečili. Ipak, neki od nas nikada ne odu. Naša dela ostaju da žive i posle nas, naročito ona koja nismo završili do kraja. Bože dragi. Rekla majka. Rekla majka, naći će ga. Svet ću da pomerim, ali ću te naći. Ne znam šta prvo da gledam sad kad sam bogata. Sad same oči nađu šta im treba. Znam. Kupit ćemo jahtu. I u njoj će da budu sobe, kuhinja, teretana, sauna. I na njoj će da bude veliki bazen. Čuj, bazen na jahti. Pa, ne treba se kupaš u moru ako imaš jahtu. Nemate pojma. Samo siromašni se kupaju u moru. Da. Ovi bogati, oni se kupaju na jahti, u bazenu sa slanom vodom i gledaju ove jadnike što se bacaju sa stenom u more. Zadnji put kad smo bili na moru, mi smo bili na rekreativnoj nastavi. Čak mi smo gori od ovih što se bacaju sa stenom. I goco, ko da nisi odrasla u našoj kući. Baba, ona je poludela. Ona će sad da nas ubedi kako je dobro da kupimo 10 automobila i svaki da vozimo neki drugi dan. Četvrtak ovaj, petak onaj, Volkswagen je za subotu. Otkud znaš? Evo, piše sve to. Dobro jutro. Ećer. Ej, majka, ti si ustala? Pa da. Ma, gde ćeš sad? Kako gde ću? Pa idem Miroslavu da dam lekove pa na pijac, pa danas radni dan. Šta blene tu mene? Šta sam sad rekla? Mama, ti si zaboravila da si milionerka. A ma kakva pijaca sad? Pa ja mislim da rad nikog nije ubio. Tako je, majka, ja koliko znam, i novčanik pun ko juče. Isto. Mama, ja sam zvao Lutriju u Beogradu, treba da idemo kod njih. E, jebi ga sad. Taman jedno sredim, drugo mi se pokvari. Pa ova krntija od auta troši ko luda. Pa gde ja da nađem 2000 dinara za benzin? Pa ti uzmi sad privatan avion do Lutrije, a? Mama, shvati, bogati smo. Vidjet ćemo. A ja sad moram kod Miroslava. A zar tebi nije njegova sestrićina otkaz dao? Niko meni majka nije mogao da da otkaz, niko. Samo ja znam šta mom drugu treba. Aj zdravo. Gde ćeš ti sad? Imam plan. Ali neću da ti kažem da ne pokvariš. Jel? Jesu. Aj. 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 Aj zdravo. Što nisi potpisao ovo? Me čuješ? Možeš ti da potpišeš. Ti si konstatovao smrt. Šta je problem? Ne znam, čini mi se da nije sve baš tako jednostavno.
Misliš da Miroslav nije umro prirodnom smrću, jel? Ne znam, samo mi je jako čudno što je terapija tako odjednom prestala da deluje. Ne znam, možda je bio pod nekim stresom. Slušaj, ti si odličan lekar iako si mlad, veoma. Znam. Već si mi rekao da mi nismo detektivi i da ne možemo da sačuvamo pacijente od smrti. Što se onda baviš tim? Je li imao možda povrede neke, znake zanemarivanja, bilo šta? Ne, ali... Nema, ali... Hajde, uzmi ovo i potpiši izveštaj. Uradio si sve što možeš. Hajde. Ja sam promenio terapiju na poslednjem pregledu. Mislim, ne znam da sam ostavio staru, možda bi... Ne bi. Veruj mi. Čudo da je ovoliko živa. Sve da pokupiš, ajde! Ljubavi, jesmo kupili dovoljno kesa? Ništa ti ne brini, dušo moja. Sve sam ja zbrinuo, samo ti radim. A mogla bi i moja bratanica malo da se uključi. Ne diraj mi, unuku. I onako treba sam da počistiš tu sodomu koju si sam i zakuvao. Ja ne znam stvarno što se ti ljutiš. Pa svi su rekli da je bilo super. Ljutim se zato što me ne slušaš. I samo naređuješ. Ako tvoja žena ne zna kako da te vaspita, znam ja. U tome i jeste problem. Si nešto rekla, Snajka? Stigle novine, ljudi. Da mi je da sam bar malo k' ovaj ludi spasa da se obradujem i pikavcu, gde bi meni kraj bio? Spaso, jesam ja tebi rekao da skupljaš džubre ili da čitaš novine? Stante, ljudi, stante, zvuči na loto sedmice. 6,5 miliona evra, evo, uplaćeno je. Kod nas u opštini. Kod nas u opštini, ljudi! Ja ko da znam ove brojeve? Jao, evo, pa, čekaj. Kamo sreće da sam ja, da se samo spakujem i odem iz ove sele, Andrej. Imam osjećaj da je neko koga znamo. A ti, draga bratanice, ti baš ne misliš da čistiš. Jel te tata Ljuba nije ništa naučio, jeli? Ostavi mog sina na miru. Duro, šta je tebi danas? Pa, valjda sam ti i ja sin. Ne mogu da čistim, imam mnogo, a i u ostalom idem da se vidim sa Bojanom. Goco! Evo, ne spomnim da je tu sa Ljančom. E, gde si, Goco? Ljudi, znam ko je osvojio sedmicu na lotu. Ko? Nije valjda neko iz Mladenovca. Moja majka je osvojila 6,5 miliona evra. Pa to je fantastična vest! Ja sam rekao da znam brojeve, pa Mara, naša Mara! Pa to je blagoslov s neba! Ljudi! Večeras pravimo proslavu! U Marinu čast! Tako je! U Marinu čast! Tako će da bude i zato ajmo! Kese u šake da se blista mesna zajednica! Ljubavi? Kaj je dragička? Što da nisi osvojio sedmicu možda? Pa ja nisam, ali znam ko jeste. Kod nas? Tiket je uplaćen blizu Beograda. To bi bilo fenomenalno. Zamisli neka budala je dobila 6,5 miliona evra. Na šta bih potrošila novac? Platila bih poreskoj upravi. Znaš da oni ne opraštaju. Do jaja. 6,5 miliona eura. Ja volim što smo se vratili u Srbiju. Ali, Ljubavi, pre nego što isplaniramo kako da potrošimo taj novac, moramo da saznamo koji je osvoji... To mi već zvuči kao neki plan. Mm.
sve će se brzo rešiti. Ja sam jedini naslednik, tako da imam i neke veze, pa će to biti vrlo, vrlo brzo. Svakako. Stvarno mislite da ne mogu da dobijem više od 500 evra za ovu vazu? Ha? Zaista ne. Šta radiš da ti ovde bude žena? Šta te se tiče? Sve što je u ovoj kući me se tiče. Idem da mu dam doručak i lekove. Ti nisi čula? Šta nisam čula? Moj ujak je umro. Noćas. Nije prebolao to što si lopov. Lažeš. Lažeš, znam da lažeš. Nema potrebe da ti se pravda. Istina je. Lažeš. Moram da ga vidim. Moram da ga vidim. Odvezli su ga u mrtvačnicu. A ti se odvezi u to blato iz kog si došla odmah. Ovrće se kola sreće. Svi jednom odu gore kod ovog. I ti ćeš. Na sahranu nisi dobrodošla. Ako te vidim, izbacit ću to ti jasno. Idem što dada. Šta kažete? Ne mogu više od 500 evra. Kako? Kese u šake da se blista mesna zajednica koju je Spasa pretvorio u magacin juče. Ajmo! Daj. A i ti, Gordana. Evo samo da gledaš. Ovo radimo zbog tvoje mame. Ja sam sad ćerka bogatašić. Pa evo tebi onda ova najskuplja kesa. Izvolite. Samo ti, čisti devojko. Još i ne znaš da nisi za bolje. Izvini, Miroslava. Izvini što nisam bila tu, izvini. Kada odemo, shvatimo da su u životu postojali ljudi koji su nas bezuslovno volili, iako nisu morali. Baš zbog njih, za sobom smo ostavili tajne tragove i skrivene poruke u nadi da će ih jednom pronaći. Šta je, Mika? Što si tužen sad? Miroslav umro. A ja se nisam pozdravila s njim. Dobro, pre Maro, znam Miroslav koliko si ti njega volio. Mika, njemu bi sigurno bilo jako drago što se tebi konačno nešto lepo desilo u životu. Dobila 6,5 miliona. A? Laš. Šta kažeš? Koji si ti baksus? Ako bi mogli, onako deo, makar deo da nam uplatite što pre, ako može. Gospodje, a mi ovde ne isplaćamo na delove. A dobro. Vi ćete vaše pare dobiti sve odjedno. Sve odjednom, tako odjednom. Je. Jeste. Sve, pa dobro, lepo, da. Aha, nego mi imamo jedan račun, da, tako? Pa da. Sam mislila ako treba još 2-3 da se otvori. Mislim, ne znam da li može da stane sve. Sve vredne stvari su već spakovane. Uspomene su u glavi, ne u zidovima. Ama, prodajte više ovu prokletu kuću, aman! Moramo da saznamo sve.
Ko su? Šta rade? Na kojoj strani kreveta spavaju? Koje tajne imaju? Znaš što je najbolje što se meni u životu desilo? Što ti nisi u njemu. Bog me pogledao.